Kako živite i kako se snalazite? Teško, verujte mi, penzija mi je mala, 200 eura mi je penzija, od toga imam sudskog izvršitelja koji mi je na penziji skoro 8 godina, znači 16.000 mesečno se odbija od penzije, znači 8.000 imam mesečno da živim, nemam struju, nemam dovoljno sredstava za život, nemam za hranu, uzimam iz kuhinje, mučim se, baš se mučim, verujte. Znači, ostala sam bila dužna samo 2 kirije za plaćanje infostana i onda su na osnovu toga su, znači, dali da se plaća kirija 100%. Ja nisam imala, da kažem, platila sam samo 2 nisam, mislim, 2 nisam, da kažemo, kad sam to odradila i onda su mi, što kaže, stavili su mi izvršitelji i ima, evo, skoro 8 godina, da vam kažem, kako to traje. A vidite kraj o tome? Ma, ne vidim, znate šta, dok sam živa, ja mislim da će to ovako da bude i da traje. Ne možete, da vam kažem, ako izmiriš, da kažemo, jedan deo, da kažemo, duga, odmah oni nakarikaju, da vam kažemo, znači, posle 3 meseca odmah ti šalje ponovo, da kažemo, prijavu, ponovo ti uzimaju od penzije, tako da, stvarno, ne vidim kraja uopšte ovome. A vi ste ovo dobili kao socijalni stan? Da, socijalni stan. Ja sam, da vam kažem, mislim, živim i sada sa detetom, on sad u stvari nije više dete, mladić 32 godine ima, živi sa devojkom, tako da sam ja ostala sama, a dete je bez roditelja. Bez roditeljskog, ja sam bila njegov staravac. A sad, pošto ima 32 godine, znači više nisam staravac. Tetka sam urođena, kod nas, da vam kažem, dosta dugo traje i niko, da kažemo, nije ni došao do nas da nas pitaju, znači, što kaže, kako živiš i da li možeš da živiš sa 200 eura, da li neko može da živi, da vam kažem. Da li mogu da živim sa 200 eura? Znači, ne mogu, znači, nemam 200 eura, znači, imam mesečno 8.000. Pa, u mojoj familiji teška situacija, inače sam se jako razbolao, invalid prve kategorije, inače, živim sa suprugu, sa decom, sa malo više porodice, sudski izvršitelji, da nam skidaju nam od penzije, skidaju nam 60,6% mi se skida, da nemam struju, da mi izgoreo stan, da smo se obratili gradskoj upravi grada Beograda, obratili smo se svim institucijama, da još niko nije reagovao ovde u Kamedinu. A kako si došao do toga da ti uzimaju, šta ti... Pa sudski izvršitelj, imao sam nešto malo, koji smo imali 3 kirije. I onda po čim ugovoru piše po njihovom skladu koji su tako oni to postavili, 3 kirije neplaćene, nismo mogli da plaćamo iz nekih razloga, bolest, lekova i tako to dalje. Onda su oni davali otkaz ugovora. Prema tome, kad su mi dali otkaz ugovora, pa, boga mi, dugo smo se mučili. Dok nisam dobio taj ugovor, kad smo dobili taj ugovor, još dalje sada tako oni prave s nama kako želi iz gradske uprave grada Beograda. Obratili smo se i gospodinu Vučiću, obratili smo se svima institucijama, Nenadu Bogdanoviću, kad je bio nepokojni gospodin Nenad Bogdanović, on je ove stanove dao sirotinju ugroženim, ovi su socijalni stanovi. A struju imaš, nemaš? Nemam struju, tako da se mučimo tako na akumulatore i tako to. Koliko dugo nemate struju? Kako? Pa evo već 5. godina. Bez struje? Bez struje, zato što nismo imali ugovor, imao sam 25.000. Grad Beograd koji smo dostavili dopise već 2,5 godine, oni to, da li prave neku diskriminaciju, da li kriju te papire i to kamatu na kamatu sa sudskim izvršiteljima ne može da ih plaćamo, sad je došlo preko 250.000. A čemu se nadaš? Pa nadam se, ako bude bilo, da se sedimo da porazgovaramo, zato što je bilo ovo, grad Beograd, gradska uprava trebala da pravi s nama neki aneks ugovor. 200 puta je poskupljenje bilo. Meni dolazi 22.000, 21.000 penziju. Gde ćemo sa lekove, gde ćemo sa deca, sa porodicom. Penzija ti je 22.000, a uzmu ti koliko? Pa 66,6% uzimaju, znači plus pomoć u nekim kreditima što sam pre toga uzimao, ne može da isplaćamo nikako. Jer mi smo u ropstvo sada sudski izvršitelji nam stavili. Znači, doživotno ropstvo nam ostaje. A čekaj, kad su dolazili i to, jel su vam nešto odnosili ili sudski izvršitelji? Pa nisu odnosili, to udaraju na penziju, daju blokade na tekuće račune i sve, i onda nemaš ništa od toga.
lekove koštuju 12-13 hiljada, 15 hiljada, 2 infrakta, bolesan invali prve kategorije i tako dalje. I supruga bolesna, da je pre neki dan pala ovde na ulicu, zahvaljujući komšiju, odveli su i tako. Znači da se nema za lekove. Pa mi se nalazimo u Zemun polju, u naselju gde postoji u Beogradu najveći broj socijalnih stanova. Ono zbog čega smo mi danas ovde jeste pre svega potreba da ukažemo na probleme sa kojima se suočavaju stanari socijalnih stanova, a to je pre svega cenovna nepriuštivost socijalnog stanovanja. Kad kažemo cenovno priuštivo socijalno stanovanje, odnosno nepriuštivo, mislimo pre svega na to da su troškovi socijalnog stanovanja u Beogradu veoma visoki, naročito za one kategorije korisnika koji su najugroženiji, odnosno koji su korisnici socijalne pomoći ili ljudi koji imaju niska primanja. Mi smo uputili jednu inicijativu gradonačelniku Beograda za rešavanje problema koji se već akumuliraju godinama unazad. Prema nekim podacima koje smo izneli u toj našoj inicijativi, oko 50% korisnika socijalnih stanovanja ima ozbiljno visoke dugove za infostan, odnosno protiv njih je pokrenut izvršni postupak za prinudnu naplatu duga. Dakle, to je skoro polovina ljudi koji žive u socijalnim stanovima. Prema istim podacima koji su zvanični podaci koje smo mi dobili od elektrodistribucije, 10% domaćinstava u socijalnim stanovima živi bez električne energije, neki od njih čak duži niz godina. Oni su čuvatili taj član 19, ako ne platim u roku 3 meseca, raskida ugovor. I oni raskinu, ja potegnem spor, žalim se normalno Đilasu, oni zatvore krug, pravostrano. Dobijam iseljenje. Nagomila se struja, ja platim lekove 7.000, ostane mi od izvršte mi odbijaju 5.400 mi ostaje penzije. Za život. A za šta vam odbijaju? Izvrštelji prešli mi polovinu penzije. A za šta vam odbijaju? Za koji dug? Za infostan. Koliki je dug za infostan koji imate? Pa oni kolmiraju sad kamata na kamatu. Znaš šta rade? Čekali su pre godinu dana, pa pokrenu izvrštelja. I sad ne može sudija potvrdi izvrštelja i čim vrati izvrštelju. Izvrštelj pravi zaključak pravosnažni i nemaš pravo žalbe. I on skida sa penzije. Odmah nalog, po višem sudu. Ja odem u PIO, kako je rekao moguće, uzmite mi život, kaže viši sud. E sad, imam 5 izvrštelja. Ja se obratim komori izvrštelja, Trešnjev, ona se pesnica Trešnjev. I ona mi ne odgovara u pismenom aktu. Kaže, poštovani gospodine, primili smo vaš zahtev i prosledi disciplinskom sudu, bit ćete nagledno obavešteni. Evo stoji 2 godine. Oni dalje izvršitelji teraju. E sad imam zakazano ročište 29. pred Novu godinu, decembra, radi iseljenja, u 2 sata. Da vas isele? Za iseljenje, da. Da ste čuli negde pravosnažna presuda da nema pravo žalbe. Ja sam je povratio u upravni postupak. E sad šta oni radi? Ja sam njih izazvao, pa kad ne možu na ugovor, onda utaraju izvršitelja. I 7 izvršitelja imam. I ja pitam tamo koliko... Kako 7? 7. Oni jedan za drugim. A ovaj mi je legao, znaš, pošto je penzija sada, imam u Terece, sam bio kreditor 6.200, on je našao onaj lukt 2.200. E sad, pošto penzije nisu više u 2 dela, nego jedne, 4.400. E sad, koliko traje taj izvršitelj, kada je 5 godina? Znači, ako gledam ovako laički. Znači, ja 7 puta 5, po 5 godina, znači ja ne mogu u dužničko ropstvo. Ja ne mogu izaći iz izvršitelja nikad. Znači, faktički po tome... Do kraja života. A gde ste živeli pre socijalnih stanova? Pa bio sam postanak 35 godina. Po sobicama raznim. Spavao sam i na ulici, i kudnije, i po klupama, gazde da vas ne pije. Gorak život. Mislim, ja sam od malena dete rastene roditelja, snašao sam se u Beogradu, došao sam u 10-11 godina. I kada ja njima kažem, razboleo sam se, juče sam bio na urednom centru, imam pritisak i pita me neurolog, šta je to toliko doživio sam stres? Rekao, znate šta je, doktore? Ja sam u stresu, rekao, svakog dana, pa se više daću na ulicu. Teško. On ne može objasniti nikome. Kome god sam se obratio, zna Mitrović. Pisali smo i predsjedniku Tomislavu Nikoliću, i generalnom sekretarijatu. Svud imam ovde 10 kila papira. Gde god dođe, krste se pravnici, advokati, niko ne razume ovo. Pa ništa ne uspemo da pokrijemo, znači infostan nam dođe 21, 25, 26 hiljada. Kako toliko? Pa toliko. Kao da smo na Dedinje negde tako. I na Dedinje se to ne plaća toliko. Struja nam došla 200.000.
Odakle mene ja to da platim? Izgorela ovde instalacija, niko neće struju da mi priključi. Viš kako idem, ne pereno, ne čisto, ne mogu, šlogirana sam i to je to. Koliko treba da platite da bi vam uključili? Sve, celu sumu hoću, 200.000 pa onda da dođu da me uključe. Znači, ne daju na rate, ništa. Da. A kako je nastalo? Niste plaćali neko vreme? Plaćala sam ja kad sam kako imala, ali sve to kamate stiglo, brate mili, ne možeš kamate da ono... Ja platim kad imam, kad primim jednog, dok sam primala socijalno, ja sam plaćala 25.000 jednokratnu pomoć, dam 20.000 njima, ali više izvršitelji sam isplaćuvala nego njima, nego distribuciju. Pošto izvršitelji dođu će da me daju na sud. I šta sam uradila da idem u zatvor, a ovo sve vodi se preko mene. A izvršitelji vas jure za to? Pa da, imamo 2 izvršitelja za struju, imamo ovo... Kako se zvaše, isto i distribuciju moraš da isplatiš. Distribuciju je to 200.000, na jednog izvršitelja imam 80-90.000, na drugog imam isto 70-80.000. I to me sve gone. I kako ćete vi da, šta je rešenje, šta ćete? Pa evo imam dete, školujem, nemam ni vodu da ga kupam, ni ništa, niko ništa. Uopšte niko ništa, socijalno ne primam. A što ne primaš socijalno? Pa ne primam, sposobni smo ja i moj čovek, tako kažu u Centar za socijalni rad, da smo sposobni ja i moj muž. On ima šećer, ja imam masnoće, evo sad sam šlogirala, ide mogu, on pije lekovi, insulin. Da nemam obično vodu da istuširam dete i da pratim u školu, to begalo. I da spremim dete da jede i da ide u školu, sve kao normalan svet. Ja znam da sam toliko dužna. Ali makar pola od toga bi mogla da odvojim kad bi primala socijalno. Deči primam 3.000 samo. I to je to. Šta ću ja sa 3.000? Nemam ništa. Zato bi molila svi građani koji ovo gledaju i koji da pogledaju malo sirotinju. Da vide šta znači Srbija naša. Da smo, mi koji smo ugroženi, da nemamo nigde i ništa. Da se jedva borimo s kraju krajevima. Struju nemamo obično da se kupamo, da živimo ko svaki normalan građanin. Struja mi je ukinuta pre godinu dana, dug je došao do 92.000, pokušala sam da vidim da li mogu na rate da im plaćam, oni to ne dozvoljavaju, traže odjedanput da se sve plati. Tako da ja nisam stvarno, da vam kažem, to je skoro 800 eura, odakle mi te pare. Molim, znači, komšije neke da mi operu, da kažem, neko hoće da ti opere, neko neće, neko hoće da ti da vodu, neko neće i onda šta da vam kažem, onda ćutim i trpim. Pa svima nama koji smo ovde, koji kasnimo sa isplatom, pokrenut je postupak za iseljenje. To grad hoće da vas iselje? Da, grad hoće da nas iselje. A koliki vam je infostan? Pa mesečno, da vam kažem, zavisi verovatno od vode, kako je kog meseca, pa negde oko 14.000, 15, zavisi 16.000, meni je stan 53 kvadrata, ne računam terasu, sa terasom je 63 kvadrata. Znači, oko 16.000 mesečno. A kako je toliki, mislimo? Pa, tu smo i zakupci, znači uzima i oni svoju zakupninu i znači uzima se plaćanje. Znači, korisnici socijalnih stanova plaćaju zakup gradu za... Da. I koliko je otprilike taj zakup? Negde oko 4.000 je njihov zakup. I infostan? I infostan, i grejanje, i iznošenje smeća, zajedničko svetlo, sve živo. Ko plaća porez na imovinu za ovaj stan? Oni smatraju da mi moramo. Mi. A oni su vlasnici. Pogledajte ovo. I vi plaćate zakup? I mi samo zakup. A nismo vlasnici. Sad, kad ja postavim pitanje na ovu slučaju, kaže član 2, ja nateram, oni obrate se na ovo pismeno, i samo su mi dali bez pečata, imam ja tu, bez ko je overio. Kaže, garaže, ovo mora, kaže, da se plaća, sve. Znači, briše se uredba o vlasništvu. I ispade, i svaki advokat, sudija, da je god se obratio, porez se plaća nad vlasništvo. Rekao, dajte nam u vlasništvo, nema problema. A da bude moj stan. Rekao, pa šta kad stanujem kod gazde,
privatno, ko plaća, rekao stanar ili gada? Pa kaže gada. Pa o čemu se radi? I to činjenica totalno. I sad ne možeš, ako ne platiš da šta rade, odmah udaraju na penziju. Stanari socijalnih stanova opterećeni su i plaćanjem poreza na imovinu. To su sve problemi na koje smo mi želeli da ukažemo, posebno zbog toga što su ljudi zbog ovih visokih dugovanja, odnosno neplaćanja zakupa, nemogućnosti da plate zakup, izloženi stalnom riziku od prirodnog iseljenja. Takođe, podaci ukazuju na to da je grad protiv 20 stanara podneo tužbe za iseljenje zbog neizmirivanja ugovornih obaveza, odnosno neplaćanja zakupa. 12 tužbi je pravosnažno okončano, za 8 tužbi je postupak još uvek u toku. Dakle, to su sve oni problemi na koje mi pokušavamo da ukažemo i nekako mislimo da se radi o problema koji zahtevaju urgentno rešenje, a do sada nismo imali nikakav odgovor nadležnih institucija. Inicijativa koju smo mi sačinili zajedno sa stanovnicima naselja i koju je potpisalo 350 stanovnika ovog naselja, odnosno 350 korisnika socijalnih stanova, mi smo uputili gradonačelniku Beograda i do danas nismo dobili nikakav odgovor, osim toga da je naš zahtev prosleđen na postupanje Sekretarijatu za imovinske i pravne poslove. Dakle, do danas nema nikakvog odgovora. Ljudi godinama žive bez struje, opterećeni su ogromnim dugovima, takođe, naročito oni koji imaju nekakva primanja koje nisu socijalna davanja, prinudno im se naplaćuju od penzija. Dakle, imali smo situacije da se 2/3 penzije oduzima ljudima kako bi se prinudno naplatili dugovi za infostan i električnu energiju i smatramo da je ovako stanje potpuno neodrživo i da ovakav koncept socijalnog stanovanja mora dramatično da se menja, jer se nalazimo u jednoj paradoksalnoj situaciji da ljudima zbog njihove socijalne ugroženosti vi dodeljujete na korišćenje socijalni stan, a onda iz istih razloga ljude zapravo isterujete iz tog stana zato što oni zbog svoje socijalne ugroženosti nisu u stanju da plaćaju sve troškove socijalnog stanovanja. Troškovi socijalnog stanovanja moraju da budu prilagođeni prihodima svakog domaćinstva, odnosno kada se utvrđuje kolike treba da bude zakupnina, onda iznos zakupnine treba da se procenjuje u zavisnosti od toga da li je neko korisnik socijalne pomoći, da li prima zaradu po nekom, da li ima nekakve prihode po drugom osnovu. Druga stvar koju mislimo da je važno naglasiti jeste, kako da kažem, razvijanje jednog drugačijeg modela subvencionisanja troškova socijalnog stanovanja, odnosno da je potrebno drugačije targetirati subvencije za socijalno stanovanje. Mi smo do 2014. godine imali sistem subvencija koji je bio povoljniji nego ovaj koji danas imamo. Uvođenjem mera štednje 2014. godine subvencije za troškove socijalnog stanovanja su značajno umanjene i mislimo da je to jedan od razloga zbog čega su se u prethodnom periodu ovi dugovi za komunalne usluge, za zakup, za troškove električne energije ovako dramatično uvećali i ne postoji za sada nikakvo rešenje na vidiku zbog čega smo mi podneli ovu inicijativu kako bi se započelo sa traganjem za nekim održivim rešenjem. Nemam struju već 7 godina, evo akumulator imamo, Marko zna cijelu situaciju, muž mi imao moždani udar, sve smo institucije probali, niko nam ništa nije pomogao, socijalno ne primamo, živim ja, moj sin i moja ćerka koja se razvela od muža, ima dete, malu bebu, Marko što je upućen, živimo od kante, od groblja i tako se borimo. Nama jedna institucija nije htela da pomogne. Mi socijalno ne primamo. Mi živimo sa 4000 deči. Ja kad je zadušnica i kad je subota idem po groblju, skupljam da bi prehranila decu u 21. veku. Ja znam da sam kriva, da sam pogrešila. Svi ljudi greše. I vlasti greše, da pogrešamo mi. Ja sam kriva što nisam plaćala. Do 2013. ja sam moje račune sve plaćala. Kad sam prestala da primam socijalno i nisam imala nikakva primanja, ja nisam imala dakle da platim. Ja znam da sam kriva i priznajem svoju krivicu, ali molim institucije sve da me razumu i da mi pomognu i humani dobri ljudi da nam pomognu, jer ja sam u mraku 7 godina. Imam muža koji je doživio drugi moždani udar, imam malu bebu, mi nemamo struju, mi imamo akumulator, imamo les sjelice, mi ne možemo nikako da se izborimo, mi nikakva primanja nemamo. Moj muž, lekovi njegovi, samo koštaju jedno su lekovi oko 4-5 hiljada lekovi njegovi koštaju. Mi socijalno ne primamo, gde smo sva vrata, niko nije hteo da nam pomogne. Da li taj Vučić ili njegovi
kolege da dođu da vide kako taj narod živi. Njihove kolege, svaka čast Vučiću, ja znam da on ima puno posla, ali bi mogo da nam da još jednu šansu da možemo da preživimo, da živimo kao normalni ljudi. Mi ne možemo da kupamo decu, mi ne možemo ništa. Ja dok imam plin, ja kuvam, kad nemam plin, ja nemam čim da kuvam. Ja nemam nikakve normalne uslove. Članom 2 i 3, članom 8, čak Međunarodnom sudu u zajednica. Država Srbija je se obavezala da ne može, međunarodnim ugovorom, da ne smije ostati niko na ulici. Član 8 to govori. I kad ja to njima kažem, oni se smeju na to. Kolika je vaša penzija? Pa cela 14, oko 15 i 15. Koliko se odbija, koliko ostane kad se odbije? 5400. To mi se odbija samo za infostan ili za još neke druge? Pa imam kredit su opterećen. Digao kredit, šta sam uradio? Dignuo kredit i godinu dana, znaš, 100 i nešto hiljada, rekao da otkačim. Šta, da otplatite infostan? Jes. Šta uradim? Ja na 7 godina optobiti banka. Ona mi udari kamatu i na 7 godina, sad rata 6200 i kredit, izvršitelj 3 i nešto i ostane mi od penzije 5400. A šta biste radili da se slučajno desi da sud odluči da vas iseli? Mislim... Pa ne znam, verujte ne znam. Ja sam rekao jedino krevet da donesem ja još kažem sudiji, jer ako ja jedino skačem u Dunav, kud. Znači, ja nemam gde. Oni su nas izigrali. Prvo, mi smo laici. Nisi znao, ja sam jedva čekao sa ulice, da uđem u stan. Ne znajući da pročitaš ugovor, on kaže, pa potpisao si ugovor, prihvatio. Pa ja jesam, ali nisam imao 2 izbora. Ili da ostanem na ulici, ili da prihvatim ugovor. To je taj problem. I oni se vade na član 19. I samo tome nisi platio na vreme. Njih ne zanima. Možda dođe da gledate, kuvamo na plin, tu se kuva, tu se pravi hleba, boca. Šta se pravi trenutno? Pasulj i suve koske. Silotinski. Da gledamo, da jedemo i da se kuvamo, ili bilo šta pustamo ovde. Ja ne vidim, ja sam oslepeo od šećera. Sad će svetlo. Evo, stigla struja. Ovo se mi to struju dobijamo. Za struju 130.000. A za infostan? A infostan od 2013. ne plaćam, 7 godina po 15.000. I ja što bi radila, imam 100 papira, što bi radila neki posljed da nađem, možda mi je neko sa žalio i primio, ali 15.000 mi skidaju. Ja primam platu 25.000 na stepenicama, oni mi 15-17 skidaju za infostan. I šta da radim ja? Da li mogu da preživim ja, što meni to ostane? To on skida izvršitelj? Da, za vršitelj, evo imam 100 izvršitelja mi dolaze. Meni niko vrata, ja mislim da ne znam da nema neko ugroženje. Mi subotom idemo po groblju, skupljamo da bi preživeli. Po groblju idemo, po kantama skupljamo da bi preživeli. Mi ne tražimo nama nikakav novac. Mi tražimo samo da humani, dobri ljudi nama pomognu da nam plate struju, da ne budemo u mraku. Mi ne tražimo nikakvu milostiju, ništa para za nas. Mi ćemo se boriti kako znamo i umemo dalje. Samo da nam pomognu da priključimo struju. Pa ako pravde ima, ako je i olje, ako smo dobili mi kao socijalno, ja tako smatram, ako sam socijalno ugrožen, i ako dokazujem činjenicom, i ako pravde postoji, oni morali bi da urade socijalnu kartu, gde sam ja zadvijao. Pa kaže po primanja, Pavlović Milovan prima 14.015 penziju, neka plaća 4, a onaj što prima 60-70, daj mu 20. To je u stvari u najavi. Imam ja dokument da su oni meni čak rekli da će u toku socijalna karta, 5 godina, ništa ne miče. Pa ono što mi dodatno radimo jeste da pružamo pravnu pomoć ovim ljudima, bilo da se radi o ostvarivanju prava na socijalnu zaštitu ili prava u oblasti stanovanja, ali i nekih drugih socijalnih i ekonomskih prava. Dakle, to je negde suština naše uloge i trudimo se da zagovaramo pre svega za jedan održiviji model socijalnog stanovanja, koji će pre svega odgovoriti na potrebe onih koji su socijalno najugroženiji i koji neće nužno živeti u stalnom strahu i riziku od prirodnog iseljenja zbog toga što nisu u mogućnosti da plaćaju troškove socijalnog stanovanja. Da iđemo iz stana, oni će nas zakačiti do života, da skidaju iz penzije. Ne možeš izaći. Ne možeš se odbraniš, nemaš način.